ustajanje iz vežbe ovo tentum. Znači, treba da stanete tačno na osu od partnera i test je dolazećom rukom, ovo je dolazeća ruka, znači uradi vežbu. Znači, kad uradi na taj način vežbu, ovo je dolazeća ruka, ovo je odlazeća ruka. Testirate partnera u momentu kada njegovi kukovi prelaze liniju njegovih nogu. Znači, nema svrhe da testirate dok njegovi kukovi nisu prešli liniju nogu. Zašto? Zato što gravitacija i ovako vuče partnera dole, pa tu partner ne može pustiti. Znači, ovako i ovako ne možete pustiti zato što vuče gravitacija. Znači, rekao sam, nego što odete unazad, usmerenje unazad, pa mu pokreće telo i onda i telo ide unazad. U ovoj poziciji menjate usmerenje tamo i onda telo prati. O, to se sećate, to je rekao po kontentu uto. Pri čemu bliža noga, znači kad podvijete nogu, je jedna je bliža, jedna je dalje. Bliža noga treba stoji u ovoj poziciji. Znači ne ovako, jer vam ovo pače noge neće dati da ustanete. Znači ovako, tako da sve pređe ovako preko vaše noge. Znači ovako i ovako. Ajde, probajte. Vić. Mi. Vić. Mi. Ajde, to je to. Vić. Mi, pogledajte dobro kako vam ostaje. Vić. Mi. On ustaje pravo ovako gore, znači on uradi ovako i onda uradi ovako. Razumete, da? To nije dobro, zato što se onda direktno sukobljava sa testom koji dolazi od ozbilja. Znači, pokret je nazad, zatim je napred, kukovi prelaze liniju noge i praktično ustaješ ovako napred. Znači, nije pravo gore, nego napred gore. Ovo je pravo gore. Tada da ja zaustavim kukom, ovo je napred gore. Ajde, dobro. Vić. Mi. Tako, vić. Mi. Vić. Mi. Još uvijek nije usmjerenje dovoljno jako, ali je ovo bolje, pa je ustavno. Ajde, pokret kojim ja testiram je pravo, otvorite ovako palac i kaži prst, i ovako prsti stoje i palac stoje kao kad biste za vrat uhvatili za ono, to je u grubi energije, to bi pomoglo. I test je pravo ovako, test nije ovako, uradite. Nije ovako, odavde, tamo. Odavde, ovamo. Nije to test. Test je odavde ovako. Tako da u stvari ovo što dolazi kao test odavde na ovaj način i ovo što ide kao test odavde na ovaj način ovako se složi. Znači ovo se složi i sve unapred ode ovako na gore. Ovde. Vidite. I